Zamislite, svaka druga osoba misli da je baštovanstvo stresna i vrlo teška aktivnost i zato se ne usuđuje da postavi svoju baštu. Tačno, baštovanstvo može da bude vrlo stresno i vrlo naporno ukoliko ga ne prilagodite vlastitom životu. Ako znate da nemate puno znanja, ako znate da imate mnogo obaveza u narednoj sezoni, jako je važno da prilagodite baštovanstvo vlastitom znanju i vlastitim obavezama. Tada baštovanstvo nije stresno i nije naporno. Zato u ovoj epizodi ću govoriti o 5 ključnih saveta koji će vašu baštu da pretvore u oazu mira, bez frustracije. Dakle, 5 saveta koji vas vode do bašte bez stresa. Zato savet broj 1. Ako ste početnici ili u narednoj sezoni imate jako mnogo posla, neka vaša bašta bude kompletno podignuta u direktnoj setvi. Šta konkretno znači direktna setva? Staviš seme, zalivaš i bereš svoje plodove. Sve ovo što vidite nije posejano u direktnoj setvi, ali postoji jako mnogo kultura koje možete posejati isključivo u direktnoj setvi bez obaveza da radite presadu. Jer ako radite presadu, to podrazumeva nešto malo više znanja i nešto malo više vremena. A koje sve kulture zapravo moramo da posadimo kao presadu, jer ćete na taj način lakše doći do spiska onoga što sve možete uzgojiti u direktnoj setvi. Hajde sada da vidimo koje kulture isključivo morate da ubacite u svoju baštu kao sadnice, dakle kao presadu. U pitanju su paradajz, paprike, kupusarice, batat, lubenice, one idu obavezno kao presada i patliđani. Ali postoje nekakve informacije da recimo možete i paradajz da uzgojite u direktnoj setvi. To su oni baštovani koji kažu da su paradajz uzgajali pod motiku, to se tako kaže, ja to nikada nisam radila. I smatram da je paradajz važno uzgojiti kao presadu zato što imamo problem s njim, a to je plamenjača. Dakle, to vam je spisak kultura koje obavezno idu kao presada u baštu. Sada kada vidite taj spisak kultura, ukoliko ste početnici ili imate zaista stresnu predstojeću sezonu, eliminišete ono što baš ne morate da uzgojite u svojoj bašti. Dakle, ako želite u bašti, odnosno većina baštovana ne može da zamisli baštu bez paradajza i paprika, neka se to svede na paradajz i paprike. Sada dolazimo do presade. Rasadnici su jako bitni, ali onaj baštovan koji nema puno vremena u narednoj sezoni, zaista bi mogao i da naruči sadnice od recimo nekih lokalnih baštovana koji po biološkim metodama uzgajaju svoju presadu. Zapravo je najvažnija stvar da znate da se ja sada obraćam onim ljudima koji nemaju puno vremena, a koji upravo zbog toga žele da odustanu od baštovanstva. Ne morate da odustanete od baštovanstva zato što postoji mnogo načina da imate svoju baštu, lakših načina, a pritom osjetit ćete veliko zadovoljstvo kada prilagodite baštu vlastitom životu. Savet broj 2. Jako je važno da budete svesni da ste vi baštovani. Vi niste poljoprivredni proizvođači. Dakle, to su oni ljudi koji na velikom polju, na velikim njivama proizvode povrće i voće za prodaju. Vi ste baštovani, vi uzgajate povrće ili voće u svojoj bašti za vlastite potrebe. Zato ne treba u baštu da ubacujete one kulture čije ćete plodove čekati 90 do 120 dana, dakle duga vegetacija. Vama trebaju kulture koje će vas hraniti u okviru nekih 60 dana. Od 30 do 60 dana do plodonošenja. Na taj način imate mnogo veću berbu iz vaše bašte. A koje su to kulture? Njih zaista ima puno, ali ja sam vama pripremila mali plan za gredicu, zato što ne samo što možete da uzgojite kulture za brzi prinos, već možete sve njih da uzgojite na samo jednoj gredici. Dakle, nemate vremena, početnici ste, hajde da postavite ovakav plan. Sve ovo su kulture brze vegetacije. Sve redom kulture imaju dužinu vegetacije između 30 i 60 dana. To konkretno znači da ćete za 60 dana da berete grašak, rotkvica otprilike za 40 dana, mladi luk 50 dana, rukola 30, spanać 40, salatu 50 dana, a ovde je u pitanju kelj, mladi izdanci, koje takođe možete da berete za nekih 60 dana. U pitanju je proleće, a nakon toga imamo smenu kultura krastavac, kornišoni za 50 dana, tikvice bolonjeze 35 dana i ostaje nam ovde kelj i naravno blitva. Mlada blitva se uvek bere za nekih 30 do 40 dana.
Savet broj 3. Vama ne trebaju komplikovane biljke, biljke koje ćete orezivati, a o kojima ćete morati puno da brinete i puno da učite u toku sezone. Polazimo od toga, vi ste zauzeti ili ste početnici. Zato je važno da uzgojite kulture koje možete da posejete, zalivate i uberete, a njih ima jako mnogo u bašti. Na primjer, krompir. Potrebno je samo da se posadi u permamodel, da se zaliva, nakon toga se samo ubere. Evo, na primjer, kompletna ova gredica je takva. Bob, beli luk, spanać, grašak. Poseješ, zalivaš, ubereš. Beli luk doduše sadimo zato što su u pitanju čenovi, ali princip je isti. Vrlo jednostavno za uzgoj. Rukola, peršuna, mrkva, sve mahunarke, mislim na pasulje i mislim na boranije. A ako nemate baštu, već uzgajate na balkonu, ide savet broj 4. Stalno slušam kako na balkonu ništa ne uspeva. Recimo, najčešća rečenica, na mom balkonu ne uspeva ni cveće. Hajde da vidimo zašto ne uspeva ni cveće. Na kojoj poziciji je tvoj balkon, koliko ima sunčanih sati, jer verujte mi, na svakom, ali baš svakom balkonu može nešto da se uzgoji. Imamo balkon koji je na južnoj strani, koji ima 6 do 8 sati sunca. Na severnoj strani 1 do 3 sati sunca, a onda imamo istočne i zapadne balkone. Pa hajde da vam dam konkretne kombinacije za osunčanost vašeg balkona i sigurno ćete imati ozbiljnu berbu. Pogledajte kako dobar plan za saksije, za balkon koji ima 6 do 8 sati sunca, dakle južna orijentacija balkona. Sve ove kulture jako vole sunce i mogu da se uzgajaju na takvom balkonu. Na balkonima koji su orijentisani na istoku i zapadu možete bukvalno sve što želite da uzgojite, ali je razlika u sledećem. Na zapadno orijentisanom balkonu morate mnogo intenzivnije da zalivate vaše saksije nego na istočno. A pogledajte šta sve može da se uzgoji na severno orijentisanom balkonu. Dakle, to je balkon koji ima 1 do 3 sati sunca i to u letnjem periodu. Ovo su sve kulture koje se mogu odlično uzgojiti u hladu, što znači da ako napravite ovakav koncept, vi možete i tekako da imate berbu na svom severno orijentisanom balkonu. Svakako ne možete uzgojiti paradajz, paprike, tikvice, ali evo recimo krompir. Krompir može da se uzgoji i na severno orijentisanom i južno orijentisanom balkonu. Dakle, ovo je i tekako velika berba na jednom balkonu. I savet broj 5. Svi kupujemo semena u poljoprivrednoj apoteci. Imamo naravno i vlastito seme, ali kada kupite ovakve kesice, šta vam piše iza? Iza vam piše savet na kom razmaku ćete posaditi svoje kulture. Taj razmak nemojte da čitate jer taj razmak se ne odnosi na vas. Taj razmak se odnosi na velike poljoprivredne proizvođače. Vi ste baštovani u vašoj bašti, svaki pedalj bašte treba da se iskoristi. Kada posejete kupus kao presadu i pročitate šta piše na kesici ili recimo tražite na internetu razmak za svoj kupus, tamo vam stoji 50 do 60 cm razmaka. Ono što stoji na platformi, edukativne platformi Trag biljke u našem programu jeste da se kupus sadi na 30 cm razmaka i to vam stoji u svakom projektu bašte, u svakom vodiču kroz analizu, jer se kupus zapravo u našim projektima i u jednoj bašti sadi gusto u različitim kombinacijama koje se međusobno podržavaju u skladu sa afinitetom rasta. Dakle, kupus se u bašti sadi na 30 cm i sada ćete vidjeti kako to zapravo izgleda kada se dobro iskombinuje da se sve biljke podržavaju. Ovo vam je nekih 50 cm kvadratnih, tako ćemo da gledamo taj samo komad, gde možete da vidite jako mnogo kultura na jednom mestu. Zapravo, svaki baštovanje je nekako u obavezi da optimalno iskoristi prostor, ali se prostor ne može iskoristiti tek nabacano. Svaka kultura ovde ima svoju ulogu. Pa evo recimo, ovde pored kupusa imam lisnati kelj, pored toga je blitva, tu se nalazi mladi luk, nalazi se pak čoj i ispred se nalazi radiš. Što znači da kupus koji bi po toj preporuci trebao sam da zauzima ovaj prostor nekih 50 kvadratnih centimetara, on u ovom slučaju ima na tom prostoru jako dobru kombinaciju u odnosu na afinitet rasta.
Za blitvu će vam pisati na kesici da se sadi na razmak od 40 do 50 cm, a mi je sadimo na razmak od 20 cm. Zapravo, zašto je taj razmak ključan? Blitva u našem programu uopšte ne zauzima svoje posebno mesto. Ona se može svuda ubaciti između različitih kultura, tako da, evo recimo, ona je ovde zaista između mnoštva kupusarica. U pitanju je jedna vrsta rotkve, a tu su kupusi već ubrani. Sa ove strane kupus, brokula, prokelj i tu je usred postavljena jedna blitva. Dakle, blitva je nešto što se redovno šiša i raste. U zimskom periodu, kada je ošišate, ona više neće rasti, ali ja govorim generalno u samoj sezoni. Čim oberete njeno lišće, ona ponovo raste i na taj način zauzima jako mali prostor. Dakle, i ovde na ovom mestu nema podudaranja kada su u pitanju te kesice. Zašto? Ako pratite ono što piše na kesicama, vi zapravo u vašu baštu ćete uzgojiti jako malo kultura. Evo, za papriku piše da se sadi na 50 do 60 cm razmaka, a pritom mi je sadimo na 30 cm razmaka i to u paru, ne pojedinačno. Pogledajte kolika je to velika razlika. Vama dve paprike staju na 30 cm razmaka i one se na taj način jako dobro podržavaju i svi imamo veliki urod u bašti. Po ovim napisanim savjetima ja zaista grešim, zato što bih na jednoj ovakvoj gredici stavila samo 2 reda kupusa i to je sve što bi mi stalo. Ali pogledajte koliko hrane je na ovoj gredici, pri čemu ja sam 50% već ubrala. Sve glavice kupusa su ovde ubrane, ostali su neki mali kupusi koji treba da rastu. Dakle, važno je da shvatite da sa malog prostora možete ozbiljno da hranite svoju porodicu uz dobre kombinacije, pri čemu vam to ujedno i štedi vreme, jer na početku se obraćam baštovanima koji nemaju puno vremena i zbog toga se ne usuđuju da pokrenu svoju baštu. Ako imate jednu gredicu, tu gredicu zalivate, tu gredicu negujete, tu gredicu obilazite, a na toj gredici imate 10 puta sigurno više berbe nego što vam ove kesice govore. Nadam se da vam ova epizoda bila korisna, jer u njoj pre svega treba da naučite da su vam potrebni samo mali trikovi, promjena percepcije kako biste imali svoju baštu. Jako je važno da znate da u svim okolnostima možete da imate svoju baštu, samo je prilagodite vlastitim potrebama. Potrebno je još da pogledate epizodu 8 koraka do vlastite bašte i vi ste spremni za novu sezonu.